Sa mnom u vezi, meni ne normalno da slušam da neka žena druga priča o tome. Izvinite, ja ne mogu, meni to ne mogu, meni to je bolesno, stvarno mi je bol. Meni je cijela situacija bolesna, ja sam sebi sama bolesna, ovo ja priznajem. Bolesna što sam ovo doživjela uopšte, ja to kažem, meni je stvarno bolesno. Ali već kada je toliko bolesno, ne mora baš da se ono, da bude do kraja, da no, ljudi nam se bukvalno ono, ajmo onda što kaže nas, o to da se lepo uhvatimo i da, ne znam, ako ćemo već tako da komentažimo, da pričamo jedni o drugim, o spolnim organima, ko je kakav, i to mi se meni stvarno ono, ne znam, ajmo kažem, možda ja nisam u pravu, ja opet kažem, nikome ništa ne branim, niti žene, niti mogu. Na potpuno pavite da priču čemu god ona hoće, ali tako isto mogu da prokomentarišem, da je meni bolesno, to je i strašno, i to je to. Hvala ti, Kristi, hvala ti Luna, izvini, evo da čujemo i Kristinu.